Мама. Да. И ćao svima, dragi moji. Malo neobični video zato što imamo na fabrici smo sa Sofijom. Evo nas šetamo i ja našla jeste sa Sofijom koja se javlja. Našla sam stativ i rekao da vam snimim video. Valjda me normalno čujete. Sunce je ovde, tako da mogla sam i naočare da stavim, ali dobro. O čemu sam htjela da pričam? O reakciji, ja ne znam da sam uopšte čujete. Čak da prođe kamine. I u današnjem videu sam želala da pričam o temi koju ste tražili. Dosta vas je tražilo tu temu, tj. Da pričam na tu temu. Tema jeste to kako je moj muž reagovao na dečake i na rođenje devojčice. Devojčica je sa nama i on je mnogo sla. I o čemu sam želala da pričam, mnogo mi je lakše ovako. Želala sam da pričam o tome kako je muž reagovao na rođenje dečaka i na rođenje devojčice. Ne znam, nekoliko vas mi je pisalo kao priče na tu temu, zato što je jako interesantno, izvinjam. Pa da krenemo sa rođenjem Filipa. Filip se rodio i moj muž je toliko želeo muško dete da je to bilo toliko sreće, toliko radosti. Kad se Filip rodio, pozvala ga njegova majka koja je bila sa mnom na porođaju. Njegova mama je bila, to je moja svekrva, ja nju zovem mama, ona je bila sa mnom na svakom porođaju. Moja mama je također bila na mom prvom porođaju, međutim, šta je interesantno za moj prvi porođaj, to jeste ta stvar da je on toliko dugo trajao da moja mama nije mogla da izdrži. Tako da su njoj rekli da izađe napolje, zato što sam ja već bila u fazi kada mi je bilo jako loše, počela sam da se one svešću, zato što nisam imala više snage. I na kraju su mi dali epidural. Ko nije gledao moj porođaj, prvi porođaj, to jest nije gledao porođaj, nije gledao video story time o porođaju, idite pa pogledajte prvi porođaj, tako da ćete sve skapirati. Svekrva je bila tu svo vreme i kad sam gurala i kada se sve to dešavalo, stvarno mi je jako pomogla i njena podrška mi je jako puno značila. Pored toga sam moja mama je najbolja mama na svetu, mislim za svakog je njegova mama najbolja mama na svetu, tako i za mene moja. Tako da htjela sam da kažem, jako mi je pomogla i bila je tu kada se Filip rodio. Šta se desilo? Ona zove mog muža i kaže, rodio se, gotovo, sve je okej, dečak. A muž kaže, jel stvarno dečak? On kaže, da je dečak, on kaže, pa si proverila? On kaže, jesam, evo gledam, vidim, ima, to što treba da ima dečak je. Tako da, bukvalno, to je bila reakcija mog muža na prvo dete koje je muško, pošto stvarno toliko jako želeo muško dete. I u suštini, on je jako želeo dečake, da prva, mislim, prva, mi smo pričali, kad smo pričali deci, uvek smo pričali da želimo imamo tri deteta. Međutim, mi smo računali da ćemo u ta tri deteta imati jednu ćerku, mislim, ja sam to računala, a kada nije bila ćerkica, išli smo dalje. Tako da, hvala Bogu, došla je naša Sofijica, na svet četvrta bebica. I sada šta se dalje dešava? Saznamo da čekamo žensku bebu. Znači, to je bila 11. ili 12. nedelja, ja mislim 12. nedelja, jer smo slali test u Ameriku, vadili su mi krv, pa smo slali test da vidimo pol i da vidimo da li je sve u redu sa bebom. I rekli smo, stigao mi je mail, bili smo tad, sećam se, u Uzbekistanu, da li je Hilton ili Hyatt Hotel, ne mogu da se setim. Muž pošao na sastanak sa poslovnim partnerom, ja sedim sa lavom, smo tad bili, ja sedim sa lavom na doručku i otvaram, znači sedam za sto, otvaram mail i tamo piše žensko. Znači, vi ne možete da razumete moju radost. Ja sam tamo ustala, skakala, počela da plačem. A ja na doručku, znači tamo ljudi oko mene svuda, ja na doručku, ja plačem, znači da umrem kako sam bila. Nisam pozvala muža odmah da mu kažem šta sam ja uradila, ja sam pošla u šetnju, našla veliku prodavnicu, uzela veliku tortu koja je bila roze boje i uzela balone. To stavila u hotelsku sobu i tako dočekala muža koji je došao popodne sa sastanka. Mama! Da, mama? Vidite da Sofija već počela da priča mama. Izvinjavam se za promjenu ambijenta, međutim Sofija je bila nervoznija, tako da se ja snalazim kako mogu. Šta se dalje dešavalo? Znači, kažem, uzela sam tort, uzela sam balone i sve sam postavila u hotelsku sobu. Smo sa lavom, to je se brzo na crvene haljine. I sad stavila onako veliku tortu i crvene balone. Crveno-plave zbog balone. Sada sam crveno-plave kupila, ne mogu da se setim. To je sve u drugom starom telefonu koji je, kao što znate, umro, pošto muž ulazi. Ja osmeh. Dužite da uvete osmeh. Gledamo kao šta je. Ja ga vodim. Ulazi u hotelsku sobu. Tamo torta i balone. Zdravstvo. Tamo torta i baloni. Otvara on
Znači, dolazi, prilazi krevetu, izvinjam se, znači prolaze, radnici muža prolaze, ja on kao snimam, bra. Prolaze, to jest otvara muž. E sad, muž ulazi, gleda me jako čudno, tipa šta se dešava. Kao uvodim ga, imam balone, vidi balone, gleda sad šta se dešava. Ja mu pokazujem na tortu, on otvara tortu. Tamo crvena ili roze. Da li je roze, da li je crvena. I on onako gleda i ja kažem devojčica i on kao, što, devojčica? Devojčica kao stvarno, ja kažem da i on kao aaa i njemu suze onako i grlimo se tamo jako, znači lagno izgleda šta se dešava. I znači da, to je bila reakcija na saznanje da imamo devojčicu. Posle toga trudnoća, sve što je išlo uz to i ja se porađam. Rađam ovu gospođicu Sofiju, moju princezu koja mi je otvorila label, samo sekund. Sofija, ne! Otvorila je labelo i počela da ga jede. I, znači, sledeća stvar jeste dolazak kući. Dobro, ne, nije dolazak kući, došao je muž u bolnicu, bio je sa mnom svakog dana, pa sam 3 dana bila u bolnici, dolazio je, naravno, sa detetom i sve to, ali sve to isto kao i sa dečacima. E sad, stvar koja se promenjala jeste ta, da kada smo došli kući, muž uzima Sofiju i bukvalno ne ispušta je, ne znam, po pola sata, dobro, nije laži pola sata, ali 10-15 minuta od malena, od bukvalno 3. dana, on kreće sa njom da igra, ona počne da plače, on trči kod nje, ako sam ja, na primjer, u kupatilu ili nešto radim, ja mu baš odmah hod, znači on je uzima, on je... i radi tako neke stvari koje nikada u životu nije radio sa Filipom, Gošom ili Lavom. On sa njima počne, na primjer, sa dečacima i uvek počinje od tipa više vremena da provodi, tek kada su imali tipa godinu dana i tek onda bi polako sazrevao taj njegov očinski instinkt. Međutim, sa Sofijom, ja stvarno moram da kažem da se to stvarno skroz drugačije. I evo, baš smo malo pre isto komentarisali tu stvar, zato sam i rešila da vam sada snimim ovaj klip, ovaj story time ili objašnjenje ili, pa mislim, pričanje kako se on osjeća, jer smo pričali stvarno o tome. Znači, to je stvar koja, znači, kaže, kad je došao ovde, kada njegove radnice su saznali da je dobio ćerkicu i baš malo pre mi je rekao da je Nurbol se zove njegov radnik, da mu je rekao kao, jao, kako ćete vi sa njom da se susukate, tako se kaže na ruskom, susukate, to je da se maziš, da se gnjaviš, tako neka fora, susukati, tako se kaže. Kao, kako ćete vi sa njom, on gleda, kaže, pa ja imam 3 sina, on kaže, ne, to su sinovi, ovo je ćerka, sada ćete tek vidjeti šta je to, to je skroz drugačiji osjećaj. Bukvalno, znači muž je uzima i samo jutros ja spavala, pošto znači raspored spavanja nam je drugačiji, zato što nisam imala puno. Raspored spavanja nam je skroz drugačiji, pošto imamo puno dece, ja Sofiju ne stavljam da spava tipa u tom delu gde su druga deca, već je stavljam odvojena i bukvalno ona je takva da ona spava noću celu noć i ustane, na primjer, to ću isto pričati o spavanju, će biti video, i spava bukvalno celu noć i probudi se oko 5:30-6 prvi put i sad nekad nastavi da spava, nekad ne, retko kad nastavi, ali dobro, evo danas je, na primjer, nastavila spava i spavala je do 8. I onda sam se ja i Slav mi se probudio i onda sam ja njoj dala mleko, ona nastavila da spava, ja uzela Gošu i Lavu koji su došli ovamo, znači naš raspored spavanja je stvarno, znači uspavamo decu, pa idemo ja i muž u našu spavaću sobu i onda spavamo tamo do 5:30-6 i tako onda, mislim, ujutru ja krećem kod Sofije, trčim, jer bukvalno trčim kod Sofije i kažem, danas je bila ta situacija da je i Lav došao i Goša je došao, ona je zaspala, ja sam se vratila kod njih u spavaću sobu, onda su i Goša i Lav zaspali, tako da Filip je još uvek spavao i onda sam i ja zaspala i onda muž ušao tipa u 15:08, tipa kasnimo u školu, u obdanište, ustaj, Sofija počinje da plače, on trči kod nje, da je uzme i da je donese. Znači nikada, na primjer, tako nešto, tako bili smo u stanu, tako da je bila drugačija mala situacija, ali imali smo isto 10 spavaće sobe, tako da tamo kada smo išli, uvek sam ja trčala, na primjer, kod deteta bilo koje plače, a sada ne, znači on ju uzima i kažem, ulazi u sobu, i sam ga čuš, moja slatka, moja ovo, moja ono, i znači skroz, ono su sukaze, ne znam kako to da kažem, znači kako mu je rekao ovaj kolega, znači sam se vratila na tu temu, i to sve dešava jutros, kao što smo danas sedeli, on se prisjetio toga što mu ovaj kolega rekao, to je radnik, nema kolega, i kaže, ja nisam verovao da će taj čovjek više da me zna nego što ja znam samo u sebi, jer ja nisam verovao da ću ja da radim tako neke stvari, ali kaže, to je žensko dete, što je stvarno jako,
jako drugačiji, drugi osjećaj. Ja mogu da kažem po sebi, po mojoj mami, po mojoj sestri, znači skroz je sve nežnije, drugačije. Kad imate žensko, stvarno žensko dete je drugačije. Ne znam, ako neko od vas ima, znači koji ima samo dečake, onda neće da razume, zato što ja nisam razumela taj deo. Ja sam samo znala da ja stvarno jako želim žensko dete, ali taj deo nisam mogla skapiram iznutra kako će sve to da bude. I ja stvarno mislim da su deca najveće bogatstvo na svetu i naše najveće blago i stvarno to mogu da kažem, to ja stvarno crcaju sve duše, cele duše svoje, ajde tako da kažem, želim svima da imaju decu i svima koji nemaju tu mogućnost, nažalost, zbog ovih ili onih razloga, ja želim da im Bog pokloni bebu, barem jednu. Šta sam želela da kažem? Želim da kažem samo da nije bitno da li je muško, da li je žensko, bitno je samo da je živo i zdravo. I eto, to su, na primjer, ne znam da sam, ja sam ovde htjela da pričam o reakciji muža na ćerku, ali skroz mi je, ne znam, pošla sam, mislim da je previše dug video, ne znam da li sam rekla šta sam htjela da kažem, ja sam pomešala sve živo i taj deo kako je reagovala kad smo otkrili da je devojčica, kako sam ja reagovala i ovo treba da bude deo ovog da priča samo o Sofiji, međutim vidite da sam izmiksovala, tako da ne znam, da li sam vam lepo odgovorila na pitanje, ako nisam, onda ću snimim drugi video, ovo ću ovako ostaviti, ne znam kako će biti naslov, koji će biti naslov. Želela sam samo da kažem da reakcija, kažem, na žensko dete je stvarno drugačija kod svakog, moram tako da kažem, nego kod muške dete, zato što, evo, kažem, i ja, i moji roditelji, i moj muž, i svi bukvalno reagujemo, i njegovi roditelji, svi reagujemo drugačije, skroz nežnije, sa više, kako da objasnim, ne znam, nekako imate osjećaj da žensko ne sme da plače, ne sme da zaplače, ja baš imam tako zaštitnički se jako odnosim prema njoj, znači ne sme niko ništa, ni da je pipni, ni da je gurni, ni, znači, ali ona stvarno smešna, tipa nešto udari se malo, znači to je vrištenje, kao da je ne znam nije šta da se desi, znači stvarno je jako osetljiva i to je možda na mamu. Jako je osjetljiva, jel jeste? Jeste, skroz je osjetljiva i skroz je drugačija, ali kažem, moj muž stvarno ne želi ni sekundu da ona započe, tako da trči kod nje, ako ja nisam u mogućnosti u toj sekundi da krenem, na primjer. I moram samo da kažem da to, na primjer, nije radio sa muškom decom, tako da to mi jeste razlika. Što se svega ostalog tiče, sve je isto, ne znam, naravno sve ih isto volimo, ali je jednostavno osjećaj drugačiji. Ja mislim da smo više zaštitnički nastrojeni, kako se kaže na srpskom. Zaštitnički se više odnosimo i sebe radimo s ovom gospođicom. Gospođica mi ne da završim video, tako da to bi bilo to. Nadam se da vam se dopao video, ne znam da li sam ga normalno objasnila. Ako nisam, onda mi postavite pitanje ispod ovog videa šta biste želeli da vam konkretno kažem našeg odnosa prema našoj ćerkici. I to bi bilo to. Ljubim vas puno i pišite mi naravno ideje za sljedeće videe. Ćao! Subscribeujte se, nemojte da zaboravite i lajkujte video.